Evo, koliko će tebi lično prijati ovaj povratak na teren, iako će i dalje biti u malo onako čudnijim okolnostima, ali pretpostavljam da vam svima znači. Pa pre svega želeo bih da se zahvalim organizatorima što su me pozvali. Meni je izuzetna čast da učestvujem na ovakvom turniru sa trojicom velikih igrača. Imaću prvi put priliku da igram sa nekim koji je zvaničan meč koji je u top 100 najboljih igrača. I stvarno mi je jako drago što sam deo ove organizacije, humanitarnog tipa. Ti i Damir ste izvlačili parove, jesi li ga negde priželjkivao u polufinalu ili ti je bilo sasvim sve jedno? Pa mislim, sve jedno mi je. Mi ćemo doći sutra ovde da se zabavimo, da uživamo, da igramo tenis. Prvi put igramo zvanični meč posle dužeg vremena. Sa Damirom sam trenirao dosta puta, znamo se, ali sve će to da bude. Uživamo, samo uživamo na terenu i to je to. Koliko si i na koji način si trenirao tokom ove neplanirane pauze? Pa radio sam dosta na kondiciji, imao sam dva put dnevno kondiciju, igrali smo tenis koliko je to bilo moguće i jednostavno samo sam se trudio da radim na sebi u svakom smislu. Turnir je humanitarnog karaktera, koliko je za sve vas negde to bio motiv da se baš na taj način vratite na teren? Pa to je jako bitno, jednostavno imamo dosta problema u smislu tom sa bolesnom decom i sa celim tim tipom, da kažem. I ja već znam kome ću da doniram ako osvojim turnir. I velika mi je čast da budem deo, nikad nisam bio deo ovakve organizacije. Hoćemo samo za kraj da iskoristimo priliku da pozovemo sve ljubitelje tenisa da ponovo se vrate na sport klub i gledaju vaš turnir, da ne moramo još uvijek da se okupimo. Naravno, dođite sutra od 11 sati, imate i prenos na sport klubu 1, možete i da dođete uživo na Kalemegdan da gledate pravi tenis, odnosno ozbiljan tenis.